Tokom snimanja ovih naših emisija događale su se razne stvari. Ali naravno ova 19. nije jubilarna. Međutim, naši gosti dolaze, posećaju nas i pričaju uglavnom o tome šta su sve doživjeli tokom snimanja naših emisija i u vezi toga. Ima raznih ljudi, raznih ukusa. I kao što sam rekao pre godinu i pol dana u našoj prvoj emisiji, ima raznih viljušaka. Višezubih, jednozubih, krezubih. Ova naša je veoma muzikalna i nosi lepo ime Dijapazon. Pojma nemate kako mi je bilo teško dok sam odlučila gde sebe da smestim u ovoj emisiji pored ovoliko poznatih ljudi. Mira Radojčić naime uvek kaže, sedi pored mene da ti raste ugled, ali u ovom slučaju možda mi ne bi najviše pored njega porastao ugled, jer tu je i Lola Đukić. Pokušala sam nekako pored njega da se smestim, ali mi nije uspjelo, oko njega se vrteo njegov plan, vrteo, tako da sam ja nekako ispala, iako sam dosad smatrala da sam ja član tog klana. Onda sam pokušala nekako da dođem do Ace Joksimovića, da sednem pored njega, jer imala sam utisak, pored njega ću bar da postanem lepša, on bi tako vikao, svoju parolu bi izvikivao, koža, čipka, koža, čipka, koža. Međutim, tu je već sedela mala Tanja, koja jeste da za sebe tvrdi da je posljednji romantičar, ali izgleda da želi ona da postane lepša u ovom životu. Zašto se Tanje tiče, mislila sam bar od nje nešto malo da dobijem, nešto od te romantike, ali ona i tu romantiku meri na jednoj vagi i deli svakom koji kaže dobar dan, Tanja tako ipak želi da svakog još malo toga da. Posle sam opet pogledala da vidim ko mi je preostao, eno Milunka je tu i pored nje bi vredelo malo odsedeti. Ona čovjek uvek nauči nečemu vrlo ovako poučnom, recimo. Naučila me prošli put kako treba malu decu vaspitavati da već uveče kad legnu u krevet nauče simultani život i simultani šah da igraju. Niko drugi nije preostao nego samo Toma Peternek. On mi sigurno nikad u životu neće oprostiti što je on ostao zadnji i osvetit će mi se na taj način što nikad više u mene neće uperiti taj njegov besmrtni objektiv. Tako ću ostati običan smrtnik zajedno sa mojim kolegom Brankom Cvejićem, jer izgleda nazove ništa bolje i nismo zaslužili. A sad predlažem da vidimo kako se zabavljaju besmrtnici. I tako smo se svi skupili ovde čekajući kišu da bi nam brže prošlo vreme. Pričat ćemo o nekim davno prošlim prilozima iz minulih emisija. Međutim, ja mislim da je mnogo lakše bilo našim praprecima. Oni bi jednostavno izašli na poljanče, pevali bi, lupali, kao pravi muzičari dozivali kišu i time bi stvar bila rešena. Lola, hoćete nam reći, da li vam je možda porasla popularnost posle učestvovanja u našoj emisiji? Ko zna nešto, vi govorite o kiši, ja ne znam kakve veze ima to s ovim, ali... Je treba o kiši da govorim ili o popularnosti? O popularnosti, ja. Kišu ćemo čekati dalje. To je ono. Ajde, čekamo kišu. Meni ništa nije, ja sam sad snimao film, pa mi baš kiša nije bila potrebna. Što se tiče te popularnosti, kako vi to kažete, ja sam izgledao zlogašem bio i ranije, pa nisam morao da očekujem baš mnogo ovaj dijapazon. Međutim, interesantno, čovjek dobija pisma. Ja sam posle ovih svojih serija dobio razna pisma i ova pisma koja sam dobio posle ove emisije su mnogo me razlikuju. Neću da ogovaram one koje su mi pisali, ali čini mi se da uglavnom jedna potpuno nova od kategorija se javlja. Uglavnom su bile šiparice koje su bile tako jako uzbuđene Grigom i otkrićem Čajkovskog preko te emisije, preko mene, da sam ja dobio pisma.
oduševljena, da od sad samo slušaju Griga, Čajkovskog, dobio sam pisma gde me pozivaju čak i na sastanke, ostalo ja sam to vama čini mi se dao. Da, pročitao sam jedno. Jeste, jako je to lepo, mogu vam reći. A ja bih poručio onima koji gledaju ove emisije da bolje da slušaju muziku nego se dopisuju sa nama koji nešto pričamo o toj muzici. Istina, to važi samo za mene, ja mislim, pošto ovde ima i mlađih i zgodnih osoba kojima i vredi pisati, s kojima vredi dopisivati, recimo Tanja, ona može normalno se dopisuje. Evo, pišite Tanji, nemojte. Ovo, recite nam samo na kraju, kad ste već pomenuli vaš film za koji vam nije bila potrebna kiša, recite nam kako ste vaš film nazvali? Kiša Mestinića. Časna reč, kiša. Tako će se vjerojatno zvati. Zvao se kao pozorišna komedija Bog je umro uzalud, ali pošto to sad više nema mnogo veze sa ovim što sam pravio na filmu, jer ne umire Bog, a celo vreme se govori da će sutra biti lepo i toplo, lepo i toplo, onda se ovaj film zove Kiša Mestinića. Značite da nam kažete da li smo možda objavili neku novu zbirku pesama posle gostovanja u našoj emisiji? Nažalost, to nije bio dovoljan razlog da mi objavi novu zbirku pesama. Ili se možda nešto priprema? Pa priprema se. A da li si nešto zanimljivo doživjela posle tog pojavljivanja na televiziji? Pa doživjela sam mnogo toga zanimljivog. Šta na primjer? Pa na primjer, javljaju se ljudi telefonom koji me nisu videli već 3-4 godine, pa onda konstatuju kako sam se izmenila i tako. Rasla i tako. Da. A sem toga desilo mi se nešto stvarno zanimljivo, čitava jedna mala drama. Ispričajte. Pa, posle emisije, nekoliko dana, vrlo brzo posle emisije izašla je ploča Zlatka Golubovića. I na toj ploči, između ostalih, bila je jedna melodija koju on u stvari pevao u toj emisiji u kojoj sam ja učestvovala. I melodija je bila napisana na jednu moju pesmu. Sad, to samo po sebi nije baš mnogo zanimljivo, ali posle nekih 2-3 nedelje dobijem jedno, za mene stvarno neobično pismo iz Zagreba od jednog... Opet o pismima. Pa eto, od jednog mladog kompozitora koji mi ispričao tu zanimljivu priču. Naime, jedan njegov događaj. On je za Zagrebački festival, ovaj poslednji sada, komponovao jednu melodiju i tragajući za tekstom obratio se nekoj svojoj prijateljici koja mu je dala čitavu neku hrpu pesama i on odabere jednu, uskladi je sa melodijom, pošalje na festival, pesma bude na njegovo ogromno zadovoljstvo primljena. I tako prolistavajući jednom novine, on naiđe na informaciju da je izašla ploča Zlatka Golubovića i uz tu informaciju bio je napisan i čitav tekst
one pesme koje je Zlatko pevao u mojoj emisiji, ovaj zagrebački kompozitor Zvonko Čulina, na veliko zaprepašćenje konstatuje da je to u stvari njegov tekst, odnosno tekst koji je on uzeo za svoju melodiju i preko novina otkrije pravog autora teksta. Na kraju se sve lepo završilo, pesma je bila izvedena na Zagrebu, ja mislim sa priličnim uspehom. Mogu da se umešam, što u početku ste rekli da u pitanju drama, pa to nije drama. Pa to je čitava drama, sad zbiram na to da... Kakvi drama, to je komedija. Drama. Thank you.
A sad da nam kažete, ste napravili možda, ste dobili neke nove inspiracije za neku novu, novu modnu reviju posle emitovanja emisije? Pa ja sam imao nešto već je bilo u toku, ja sam već radim dosta dugo na pripremama jedne nove kolekcije, koja treba da se septembra prikaže u Parizu. Tako da je, mislim, ona već bila u špici prikazana u emisiji Dijapazon. To je ono što momentalno radim. Inače, ako vas interesuje kakve su bile reakcije posle emisije, mogu da kažem da sam dosta dobro prošao. Slučajno je bio u Beogradu jedan Amerikanac koji je poslovno boravio, vlasnik jedne modne kuće, koji je slučajno, vjerovatno, prati emisiju. Video skice na televiziji i zainteresuo se za adresu, tako da mi je ponudio da za tu firmu uradim jednu kompletnu kolekciju koja treba da se realizuje u Americi. Znači, direktno inspirisan vašem pojavljivanju na televiziji, tako? Pa, verovatno, skicama sa mnom, ja? Šta je ovo, svako ima neke koristi od ove emisije? Ja ništa, ništa časno rekao. Ja sam rekao da sam dosta dobro prošao slučajno. Pa, to je odlično. Direktne koristi, da kažem da nisam imala za mene, bi bila korist ako bi iza te emisije nekakvi iznenadni pozivi usledili za turnire i tako. Jedino što mogu da kažem, možda ta emisija doprinjela nekakvoj sreći da je Partizan, naime mi smo igrali ekipno prvenstvo u to vreme kad se ona emitovala, da je Partizan prvi put nakon 8 godina osvojio prvenstvo države. Uj, i da zbog toga u stvari niko nije ni mogao da gleda tu emisiju. Jeste imali vi veće zasluge za to osvajanje? Pa verovatno da sam i ja jer sticajem okolnosti baš u posljednjem kolu Karaklajić i ja smo to prvo mjesto izvukli jer smo dobili totalne remi pozicije. Znamo, kako vi dobijate pozve kad u posljednje vreme stalno propadate na turnijeri? Mislite ja lično ili ovaj Partizan? Ne, ja mislim vi lično.
Da. Vi ste došli negde pred svetski šampionat i sad ste igrali, tako reći, trebalo je igrati meč za svetski šampionat, a poslije vremena na turnirima vrlo loše prolazite. Šta je razlog? Bavi se muzikom sad. Je pa zona. Bavite se Moja kolekcija je vezana za neku temu. Ja sam iz ovu najnoviju koju sad radim izabrao naše srednjovekovno slikarstvo i to je uglavnom inspiracija cele ove teme. Pitate me da li radim samo za mlade, pa bit će i modeli za starije, naravno. Ako vas lično interese zbog vaše brade, ja bi vam najradije napravio jednu ljubičastu kamilavku. Ali da nešto učinimo sada što mnogi interesuje. Stvarno da čujemo nešto o toj famoznoj perici. Da, da. Da, da. Poslije emisije se kladili u Beogradu i tvrdili su da imam periku na glavi, stvari. To nije moja prava kosa. Čak su izmislili i cenu, mislim, ispada da košta $1000. Oho. Da bi više volio da ih imam, mislim. Verovatno nikad ne bi upotrebio za periku. Ostalo možete da proverite, molim vas, tu sam. Da vidim ja to. Makar da nisam sujetan, ja. Dobro, znači da imaju visoko mišljenje o vašem standardu. Da, da, ostane. Sad sam se ja setila nečega. To će Branko tebe zanimati sigurno. Mene su posle emisije nazivale uglavnom devojke zbog tebe.
Kažu, mnogo im se dopala na naša šetnja i one su uglavnom obraćale pažnju na to. Dopalo im se, mislim, kako smo razgovarali šetajući, kažu, to je bilo sasvim neposredno, vrlo prirodno. Ali predstavnici muškog auditorijuma baš nisu bili istog mišljenja, njima si mnogo smetao. Nadam se da to bila pakosta, meni je krivo što mi nisi rekla ranije ovo za devojke, nego sad posle 6 meseci. To ja mislim da je stvarno ono bila čista pakost. S Bogom! Bog zna kad ćemo se opet videti. Neko Jezu, nesvesticu. Stvara mi strah što struji mi kroz vene i gotovo mrzne toplotu života. Zvaću ih natrag da me smire. Dado! Šta bi ona učinila ovde? Ulogu ću svoju odigrati sama. Bočice, hodi. Ako taj napitak nema dejstva, hoću li se onda sutra venčati? Ne! Ovo će sprečiti. Lezi tu. Šta ako je to otrov? Što monah lukavo spremi da mi bude smrt? Da njega ovaj nepeščasti brak? Jer me ranije venčao s Romeom. Bojim se da jeste. Ali mislim da nije. Jer je on uvek pravi svetac bio. Neću da ga im takvu zlu misao. A ipak, ako se kad budem ležala u grobnici, probudim pre nego Romeo dođe da me oslobodi, se neću ugušiti u grobnici u čiju gadnu čeljust zdrav vazduh nikad ne uđe i umreti pre nego što mi moj Romeo dođe. Gde ako živim, zar nije mogućno da na užasan prizor smrti, noći, zbog stravičnosti mesta u toj staroj zasvođenoj katakombi gde se već vekovima gomilaju kosti sahranjenih predaka mi svih, gde krvav Tibald odskora pogreben trunući leži u pokrovu svom, gde, kako kažu, u neko doba noći dolaze duhovi. Aj! Sa nije mogućno da ću probuđena rano zbog gnusnog smrada krikova ko krik mandragore kad je čupaju iz zemlje na kojoj živi smrtnici polude, da ću probuđena šenuti pameću i okružena strahotama svim mahnito se igrati kostima predaka svojih i u nakaženom Tibaldu skinuti pokrov i u tom besnilu koščurdom kakvog velikog rođa kako tojagom rastopati svoj očajni mozak. Gle, kao da vidim duh rođaka svoga gde traži Romea, koji mu vrhom mača probi telo. Stoji! Tibalde! Stani! Romeo. Evo me. Idem ti. Ovo ja napijam tebi. Toma, pošto ste jedan, u stvari jedini fotograf koji ste imali svoj, tako reći, show. To jedini. Ne, koji ste imali svoj show na televiziji, da nam kažete da li vam je to nešto pomoglo u poslu? Pa u poslu mi nije mnogo pomoglo, ali to što kažete jedini, to nije tačno, jer ukratko posle tog već jedan fotograf pojavio u emisiji Zora Korač. Prema tom, to ste takođe bili ljudi se vrlo brzo ugledaju u stvari. Biznisa nema nikakvog, jedino doživio sam sledeće, dolazim ujutru u redakciju i na vratima jedan veliki plakat, pošto sam u tehničkoj redakciji, pa tu su uglavnom ti
grafičari. Tišina prolazniča ovde živi i stvara filmska zvezda. Onda unutra, tamo gde su moje fotografije na zidu, tamo neke, tu je opet bio plakat. Opet tako neke upadice i štosovi neki. Sve u svemu svodi se na to, ništa naročito. Jedan novinar me sreo iz Večernjih novosti koji mi je rekao, au, bogat, ja nisam znao da ti to sve slikaš. Znači, ipak ta emisija je bila korisna makar za njega. Iako radimo 10 godina zajedno, pa ne znam šta radim. Čuli smo da ste imali neki susret sa nekim televizijskim rediteljem, mislim na Martija. A, na Martija, da, da. Pa, da znate da je to i pametno. Nešto smo mogli da razgovaramo o jednom projektu koji ćemo možda i realizovati, da se na temelju fotografija snimi jedna televizijska emisija. U stvari, da fotografija bude povod kameri koja će živo razraditi jednu određenu temu sa fotografijom. To bi bilo recimo jedno 6-7 fotografija i znači 6-7 kratkih inserata koji su snimljeni po fotografiji. A to treba muzička emisija da bude? A ne, ne muzička. Toma, ja sam se danas ponovo uverio da ste skromni, ali morat ću još jedan put da napravim kompliment. Za vas važi i govori se u Beogradu da ste jedini seksi fotoreporter. Recimo to da preskočimo, ali imao sam prilike se moje manekenke, pošto vrlo često, mislim, bavite se modnom fotografijom između ostalog, i moje manekenke se žale da ih, ne kažem, maltretirate, ali da ih, recimo, terete da skaču sa visokih zidova. Ja sam čak jednu reviju morao zbog vas da otkažem, jer mi je jedna glavna, mislim, manekenka Tamara uganula nogu, ne mogla nastupiti. Dobro, zašto to radite, molim vas? Znate, obično manekenke ne ugane nogu, ali predstave to, da bi uveličale stvar, da bi se pohvale koji je sliko. Dakle, ipak niste skromni. On ima čudesnu moć, da svetlom ispuni noć, belinom osmeha svog razgoni tugu. On ljubav svakome da i vrata otvara sva, ko stari voljeni drug, uvek je on. Beograde, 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 na ušću dveju reka ispod Avale. Beograde, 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 već vekovima čuvaš Beolik. Beograde, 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 ti srce svoje nesebično daruješ. Beograde, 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 tvoj zagrlja i ljubav žele svi. Za tebe ko da stoji vreme, ti živiš srcem uvek mlad, mlad. Oh, Beograde, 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 svi vole tvoje nasmejane ulice. Beograde, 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 sa nama i u nama živiš ti. Za tebe ko da stoji vreme, ti živiš srcem uvek mlad, mlad. Oh, Beograde, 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 svi vole tvoje raspevane ulice. Beograde, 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 sa nama i u nama živiš ti. Sa nama i u nama živiš ti, Beograde, u nama živiš ti. Znate, ja imam veliko primustvo u ovim emisijama, zato što jednu nisam video. Ni moja kad je bila, ja nisam bio tu, bio sam izveštač politikim sa olimpijade u Meksiku. Sreća vas. Da, ne biti vašu, nego uopšte nijednu.
I meni tu se dešava, ja mislim, simpatične i komične stvari. Simpatična mi je bila, moja mi majka napiše kako je moj sinčić koji je tad imao oko 3 godine, približio se televizoru, video me tamo i on je mislio da sam ja tu, valjda direktno se obraćam njemu i kaže, ne zaboravi tata da mi iz Mesika, kako on izgovara, doneseš onog malog slona. Vidim, kad sam se vratio, ja uvijek u životu volim da vidim onu komičnu, ironičnu stranu. Jedan dan mi priđe jedan ovako fini gospodin, jedna od ovih fizionomija koje srećete u gradu, vi ih poznajete, ali ne znate ko su, znate ih iz viđenja. I kaže, znate li, kaže, gospodine Radojčiću, ja mislim sad će nešto ozbiljno pitat. Ja sam vas, kaže, gledao u ovome dijapazonu, pa je li moguće da posle 8 godina života u Americi vi se u Beograd vratite sa Škodom? Ja kažem, kakvom Škodom? Ja rekao, auto nje. Pa onaj auto u kome ste na dijapazonu bili. Sad ja razmišljam šta svijet sve gleda na tom dijapazonu. On verovatno isto je bio jedan ko ovo što Lola kaže, nije slušao mnogo ni muziku, nego spoljne efekte. I on me pita za Škodu, a ta Škoda je bila auto snimatelja i mi smo taj jedan kadar snimali, mislim, na Kalemegdanu i tako se poslužili. I kad sam ja ovom čovjeku rekao da ja uopšte nemam auto, niti da mislim ikada da ga imam, jer mi se tamo u New Yorku i Londonu već popeo na glavu, i da ja auto shvatam samo kao prevozno sredstvo i zato najviše volim taksi, on je bio potpuno pav. Ja mislim da sam svaki ugled u njegovim očima. Eto, neko je ugled izgubio od dijapazona. Evo, ja sam od dijapazona. Moram ja još nešto Miru da pitam. Sad. Samo nešto zajedljivo nemojte, jer ja s vama godinama pratujem. Vi objasnite, vi ste nekad bili prvo pero Jugoslavije, sada sve manje vidimo u spoljnopolitičkim rubrikama, sve više na sportskim. Pa nije i to možda ovaj prouzrok ovo dijapazon? Nije. Hvala vam na ovo prvi, nisam očekivao to od vas, s obzirom na moje ratovanja s vama. Pa vi ste me godinama u to uveravali. Ali to bi, mislim, spadalo u tajne, intimnije dnevnika moje redakcije koje ne mogu otkrivati ovdje pred javnošću, pa ću ostati bez odgovora. Hey!
Eto, dok su naši gosti doživeli razne susrete, doživlje, pa čak i izvesnu popularnost, mi smo došli do zaključka da smo u našoj prvoj emisiji bili vidoviti. Ako imamo bar jednog vernog gledalca, on će se možda setiti naše prve odjavne špice. A vi ostali, ste li znali starog životinja Njušku? Ja sam ga znao. Pre njega čusmo za četvorozubu, trozubu, pa čak i dvozubu biljušku. Međutim, dotični stari životinja Njuška bio je taj koji u besanim noćima shvatio da jednozuba biljuška ima poseban značaj. Za njega nije postala realnost, zbog toga mu niko ne reče bravo. On je živeo samo za principijalnost, a po tome su stari životinja Njuška i njegova jednozuba biljuška imali pravo.